Pitali ste me šta sam ja to u svom životu manifestirao, pa mi daje za pravo da sada delim svoju mudrost na društvenim mrežama. Prvo što sam manifestirao je svesnost da spoljašnje manifestacije nemaju nikakav značaj i da se život živi iznutra ka spolja. To mi je jedna od najvažnijih manifestacija. Manifestirao sam da se svako jutro budim radostan za novi dan i zahvalan, a nemam više onu kuglu koja mi je ležala na grudima svako jutro posljednjih 30 godina i sa kojom sam išao u novi dan i kroz život. Znači, manifestirao sam jednu lakoću. Manifestirao sam da sam od jedne nezadovoljne, namrgođene, nervozne osobe sada osoba koja je uglavnom u miru, koja razume, koja zna ko je, i to je još jedna od mojih najvećih manifestacija, da znam ko sam i da znam ko je život. Ne da verujem, nego da znam šta je život. I kada znaš ko si, i sada kada znam ko sam zaista, i kada znam da sam u ovom životu samo prolaznik, samo gost na ovoj planeti, a da se posle toga vraćam kući i da toj kući neću poneti ništa osim emocija koje sam proživeo na ovom putovanju, i ne samo mojih, nego emocija drugih ljudi koje su osetili zbog mene, život mi ima sada jedan potpuno drugi smisao. Manifestirao sam da imam fenomenalne odnose sa ljudima koji su mi bliski, što nije bio slučaj, jer ih sada razumem, jer razumem zašto reaguju. Ne živim više iz ega, nego živim iz duše, a duša razume druge ljude. I kada razumeš druge ljude, znaš zašto se neko tako ponaša i zašto tako reaguje, i automatski više ti ne ideš iz ega i nemaš tu reakciju na njih koje si imao. Jednostavno, promenio sam pogled na te ljude koji su mi bili problemi u životu. Manifestirao sam da sve moje traume koje sam proživeo do danas, 45 godina, a bilo ih je, od raznih velikih, odnosno dijagnoza, do saobraćajnih nezgoda, do razvoda, do smrti bliskih osoba, do potpune, da kažem, neimaštine, života na nekom dnu, sada su to samo sećanja, ne više traume, jer sam promenio svoju prošlost. Promenio sam doživljaj svega toga što mi se dogodilo i sada znam da su sve te situacije zapravo bile moji najveći blagoslovi za rast i ekspanziju moje duše. I da se sve to nije desilo, ja danas ne bih bio ovde i ne bih bio osoba kakva jesam postao, jer uvek se iza najvećih životnih trauma i katastrofa zapravo kriju ogromni blagoslovi. Eto, manifestirao sam i to znanje, jer je to ljudima jako teško da poveruju. Manifestirao sam da sam slobodan. Manifestirao sam slobodu da radim i da se bavim i da moj poziv bude nešto što je moja strast i što sam ja, što je moja suština i svrha, da radim kad želim, s kim želim, koliko želim. Nemam nikakve terete, ni stege, ni opterećenja koje ljudi inače žive radeći poslove koje ne vole. Manifestirao sam zdravlje, jer sada živim u miru, i kada sam u miru sa sobom i sa svojom prošlosti, više nema paničnih napada, više nema anksioznosti, više nema povećanog pritiska,
jednostavno kada si u miru i kada živiš radost, zdravlje je tvoje prirodno stanje. Znači, prirodno stanje našeg tela je zdravlje. Sve što nije zdravlje znači da postoji neka prepreka, neka blokada koja je samo iz našeg ega. Manifestirao sam da više ne živim u stalnom osjećaju nedostatka. Nema više nedostatka jer sam manifestirao svesnost o tome da je svaki nedostatak samo iluzija uma. Ovo je život i svemir i univerzum obilja. Znači, uvek svega ima više nego dovoljno i to sada živim. I sad kad nabrajam ovako šta sam sve manifestirao u svom životu, ja zapravo osvešćujem da sam ja stvarno postao jedna potpuno nova i druga osoba. I zaista je to moguće. Kad sam ja mogao, ja sam sada više onako uopšteno pričao, ali sigurno će doći trenutak kada budem i konkretno pričao kroz kakva iskustva sam sve životno prolazio. Verujte mi, kad sam ja mogao, koji je stvarno u jednom trenutku onako sebi postavljao pitanja zašto više da živim, šta je ovo, ovo više nije život. Iz tog stanja manifestirati život gde se budiš svakog jutra radostan zbog novog dana. Radostan jer je novi dan, još jedan dan života. Ja smatram svojim ogromnim uspehom, ali isto tako znam da svi to mogu. Ovo nije rezervisano za pojedine i za odabrane. Svi to možete. Pitanje je samo da li svoj život živite iz znanja i svesnosti da ste duša, da ste večni, neograničeni, da život nema kraja vas kao duše, ili živite svoj život iz ega, toliko poverovali u fizičku realnost, u fizičku stvarnost, da je to jedino što postoji, toliko poverovali u nedostatke, da jednostavno kreirate svakog dana nove i nove i nove i nove nedostatke. U tome je samo razlika. Zaista vam od srca želim da manifestirate bar deo svega što sam ja manifestirao u svom životu. I naravno, tome nema kraja. Idemo dalje.